Kad se nalazimo se na snimanju tvog novog spota za novu pesmu? Za novu pesmu, tako je. Eto, dugo se očekivao moj povratak, posle svega što mi se prelepo desilo. Naravno i ovo i u prošloj godini. Publika moja baš dugo čekala na moj comeback i evo napokon smo na snimanju mog novog spota, nove pesme koja izlazi pre nove godine, tako da nadam se da će kao i svaki put moja publika biti prezadovoljna. Ja sam imao priliku da vidim malo pre jedan kadar. Da. Izgledaš brutalno, mogu ti reći. Hvala puno. Pa baš su mi dosta hvalili i rekli da mislim da nisam ovako nikad izgledala. Ali ja se uvijek šalim da trebam da se poradim pa da bi ovako izgledala savršeno. Ali eto, kažemo da je Katja kriva za moju liniju. A kako uspeš? Jel ti ona oduzima puno energije, pa onda čkaraš za njom ili ideš u teretanu? Pa znaš kako ona je prohodala pre 2-3 nedelje i sad stvarno nestaje, ali sam ja svakako posle porađena, posle 2 meseca krenula u teretanu i stvarno kad god stignem, to je trenutno svaki drugi dan, odem u teretanu na pola sata, sat i vratim se naravno kući. Se pridržavaš neke ishrane? Pa da, u početku sam naravno morala, ja sam ugojila nekih 15, ja mislim, kilograma u trudnoći, ali sam jako brzo sve to skinula. I jako brzo se vratila na scenu. Nekako je to bilo neočekivano. Pa da, ja sam neko ko već 10-11 godina živi u Koferu i ne drži me jedno mesto i radim non stop. I naravno da mi nedostajalo, ali napravila sam pauzu zbog najljepše stvari koja mi se desila u životu, to što sam se porodila i dobila Katiju, ali eto, nekako ceo život poznajem sebe u tom pevanju i moje pevanje je prva ljubav, tako da sam se što pre vratila i nekako sam uspjela da ishendlujem i privatni život i poslovni život. Bilo mi je jako čudno što se tako brzo vratila na scenu jer znam da finansijski nisi ugrožena, ni ti ni tvoj suprug i nekako, jel ti možda majka zamerila što nisi više se odmarala nakon tog porođaja, provodila deteca bebom? Pa znaš kako, možda sam nekad imala trenutak kad sam shvatila da sam možda prerano počela da radim jer stvarno mnogo obaveza ima oko bebe i uglavnom sam uvek umorna i uvek sam neispavana, više nego pre kada nisam spavala uopšte zbog nastupa, ali ja sa ovim poslom nikada nisam bavila zbog novca, niti sam imala potrebu da počnem zbog novca, ja sam isključivo počela svoju karijeru i da gradim svoje ime i prezime zato što je muzika moja prva ljubav i najveća ljubav. Posle sad Katije, naravno. Ali jeste da je bilo teških trenutaka kad ne mogu da izdržim, kada ne spavam noćima i onda nastavim da putujem 2-3 dana i vratim se odmah prvim avionom da bi bila sa Katijom, ali sve to nekako lepo. Mlada sam, zdrava sam, mogu da se da izdržim. Jesi možda plašila da te ne zaborave ljudi pa si zbog toga negde... Pa iskreno ne. Mislim, svakako tada i trebam napraviti neku pauzu, ali za divno čudo nikad više se nije pisalo o meni i nikad više nisu ljudi želi da se ja vratim na scenu. I nekako mislim da sam za ovih 10 godina svoje ime i prezime izgradila onako kako sam ja stvarno zamišljala. Koliko je te sad majčinstvo promenilo? Da li sad drugačije gledaš na neke stvari? Pa dobro, ja sam svakako rekla da to je najbitnija uloga u mom životu i naravno sam postala odgovornija, ozbiljnija i sazrela sam dosta vago preko noći, da kažemo. Tako da mislim da samo mogu još lepše u životu da prođem i da radim i da razmišljam i kako postupam u životu. Jesi počela možda da kuvaš? Boga mi, ja sam kuvala još, naravno, ja sam i pre toga, Bože, pa živjela sam ja sama milion puta i kad sam živjela sa mojima, ja sam znala da kuvam. Mislim, stvarno volim da kuvam, tako da... Šta Marko voli najviše mu spremiti? Marko voli moje ćuftice u paradajz sosu, najviše. Kad ti praviš onako kašice? Da, ne, Katja se navikla, nekako od početka sam počela da kuvam hranu za nju i da blendom i sve i sad malo negodu i ne želi u teglicama one kupovne, ali mi naravno nije prvo nekako znam da organizujem sebi ceo dan i da uskladim sve i da sve mogu da postignem. I jeste sad ispratili ovaj mundijal? Kakav je... Pa iskreno i jesmo i nismo, mi smo u tom periodu bili na odmoru i nekako sam ja pokušala da se ugasim i da ne slušam više o fudbalu, ali neminovno da sam naravno gledala i podržavala našu državu i reprezentaciju i navijala sa svim srcem naravno za njih. Jesi sad uključila se više u fudbal? Sad više pratiš pored njega fudbal? Pa dobro, naravno. Mislim, ja kada Marko igra i kada Crvena zvezda igra, ja ne propuštam nijednu utakmicu. Tako da sam verni fan i naravno da ću da podržim i našu reprezentaciju. Da. To je negdje normalno. Često se u medijima dešava taj spoj pevačice i sportiste. Zbog čega je to tako? Pa ne znam što da ti kažem. Imamo dosta primjera na javnosti. Iskreno, mi smo se sasvim spontano i slučajno upoznali
i da kažem nekoliko meseci si dopisivali, družili sve, pa smo tek onda stupili u vezu dok se nismo onako baš kako treba upoznali. Ali ne znam, pa fudbaleri verovatno vole mnogo da izlaze, da se druže, tako da pre ću upoznati pevačicu. Da. Dobro, uskoro je prvi rođendan tvoje ćerkice. Tako je, za koji dan. Evo, nekako završavamo ovu godinu o lepim stvarima. Tako je, tako je. Hoćeš se onako okupiti elita i za rođendan kao što je bilo za svadbu? Pa da, ali... Hoće to biti gala proslava? Naravno da, pa ja sam rekla za moju Katiju bukvalno sve, svaku želju ću da ispunim i želim da taj prvi rođendan proslavimo onako baš kako dolikuje i da svima bude savršeno. To će biti samo moji najbliži prijatelji, naravno kumovi i naše porodice. Je li ima naznaka da će se sama baviti možda pevanjem? Pa ne znam, ja sam to već pričala da mi je svakako sve jedno, vidjet ću kad odraste šta je bude zanimalo, u čemu bude bila najbolja. Nisam neko ko će da gura svoje dete ako vidim da nije talentovano za nešto, uvek ću biti surovo iskrena i naravno ću pomoći ako vidim da je za nešto talentovana i da voli, da zna da to radi, naravno ću svim silama da je podržim. Da bi voljela da bude deo javnog sveta, s obzirom da si ti deo javnog sveta već 10 godina? Pa ne znam, iskreno nekako se sve promenilo sada i možda je bilo mnogo lepše kada sam ja počinjala i drugačije neko vreme. I nekako vidim da sramote manjka jako na estradi, što mi smeta, ali ja više volim da kažem da sam nekako stara garda. Ako nisam stara garda, ali volim nekako da se držim toga ranije, kako smo mi počinjali, kako sve to tako išlo. Pomenuo bih i tu svadbu koja se desila i koja je negdje obeležila ovu godinu tebi. Tako je. Bila je najsavršenija svadba. Pred Bogom smo se uzeli Marko i ja. I ne znam, ne mogu ti kažem koja mi je bila lepša, da li ona koja je bila intimnija i kad je bilo opštinsko ili sad ovo pred Bogom, ali definitivno jedan i drugi dan će nam ostati do kraja života kao najbolji dani. Da, bilo je mnogo zvanice, bilo je mnogo zvezda. Jeste, isto, bilo je dosta naših prijatelja, dosta kolega naravno i mojih i njegovih i trajala je svadba do jutra, pa smo sutra nastavili kod mene kući, mi onako mladi, napravili smo žurku u dvorištu. Tako da, stvarno je savršeno bilo i tako očekujem da će se i za Katijin rođendan biti. Je li istina da je jedan fotograf uleteo u limuzinu? To jeste istina. Ja sam rekla sve može, ali ja taman kad sam posle crkve mokra u onoj haljinetini koja je teška ne znam koliko kilograma, podigla sam haljinu da se ohladim, čovjek je otvorio na silu limuzinu, letao i skočio u krilo kod Marka, kod kuma, počeo da slika i ja ne znam šta me snašao sklanja i onu haljinu stavio preko mene, znači haos. Pričala se o toj venčanici koja je koštala desetine hiljada evra. Pa nije baš toliko, Bože moj. Ja inače ne volim da se hvalim materijalnim stvarima, novcem, niti koliko zarađujem, niti koliko šta košta. Prosto živimo u državi gde stvarno se ljudi bore za život i male plate i znam da jedva krpe kraj s krajem i ružno je sve to tako da ispadne kao da ja namećem, a stvarno ne namećem. Ja razumem mediji da stvarno rade svoj posao i da mogu da pišu šta, ali bilo je dosta preveličavanja. Jel čuvaš tu venčanicu? Naravno. Bi voljela da se Katja možda uda u toj venčanici kao što je... Pa ja ne verujem za jedno 20-30 godina da će da bude to u modi. Pa dobro, CC sam dala svoje snajki. Da, ali ako bude to naravno njena želja, naravno ću ispuštati.